radovi su krenuli prošle godine, a završetak se planira u oko nekih desetak dana. Izvođač radova je Erozija iz Niša. Vrednost ove druge faze radova na kanalu Rogas je 21 milion dinara. Takođe se pripremaju i novi projekti. I ovo je saradnje sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Na ovaj način se trudimo da, dakle, obezbedimo grad od poplava. Da li sada to znači, kada već spominjemo Kancelariju za upravljanje javnim ulaganjima, da će se nastaviti, da će naš grad aplicirati za sredstva, kako bi se radovi nastavili i u daljoj fazi nizvodno od romskog naselja? Tako je, grad Pirot uporedo sa izvođenjem ovih radova takođe radi na izradi projektne dokumentacije u saradnji sa javnim preduzećem za planiranje za izgradnju, tako da je u toku projektovanje nastavka radova na kanalu Rogas i ja se nadam da ćemo imati i tu uspešnu realizaciju. Osnovni cilj je da se obezbedi bezbednost grada od poplava i ovog naselja, ali dobijamo jedan nov, lep sadržaj, novi kej u Pirotu. Mi smo i obišli radove sa predsednikom Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Videla sam puno i meštana koji prate redovno i nadziru takođe ove radove i ja sam zadovoljna kako to izgleda i verujem da ćemo taj deo grada i ulepšati ovim.